Jedan od najcenjenijih niških bendova u svetu proslavlja deceniju postojanja koncertom u Narodnom pozorištu. Sa nama je danas Dejan Ilijić, pijanista benda EJOT. Dobar dan, gospodine Ilijiću. Dobar dan. Krenuli ste koncertom iz Lutkarskog pozorišta još dosta davno, sada ste eto u Narodnom pozorištu. Kako ocenjujete taj put vaš iz jednog pozorišta u drugi, odnosno sva što se tu izdešavalo za ovih skoro 10 godina od tog koncerta? Lutkarsko pozorište, taj koncert se desio krajem 2011. godine i to je bio prvi naš nastup u nekom kamernom prostoru. Kasnije smo eto, svirali i u sali fakulteta umetnosti, pa smo u jednom trenutku videli da je moguće i napuniti pozorište, Narodno pozorište, i 2014. smo održali jedan veliki koncert, sada se vraćamo u tu salu jer nekako od svih prostora koje naš grad nudi, Narodno pozorište je, da kažemo, najsvečaniji prostor koji postoji. Eto, zato smo i želi da tu proslavimo 10 godina rada. A gde više volite da svirate, u kamernoj atmosferi ili za širu publiku na festivalima ili u pozorištu ili tako? Lično u kamernoj atmosferi, jer mislim da je u takvoj situaciji publika lakše može da oseti našu muziku kao i da se mi prepustimo samoj muzici. Jer kad je oko vas buka i razni zvuci dolaze sa strane, nije to taj isti doživljaj. Ali, naravno, postoje neke druge draži na tim mjestima. Da, jedan od onih stereotipa je da je džez za neke zadimljene prostore, male kafiće ili tako. Slažete li se vi sa tim stereotipom? Kako gledate na to? Sve to ima svoju atmosferu i istoriju, ali eto, na primjer, u Evropi vrlo su retka mesta gde je i dozvoljeno pušenje danas, tako da su to neka stara vremena. Šta da kažem, džez je kroz istoriju napredovao, mešao se sa raznim stilovima i još uvek je tu, postoji, tako da postaje možda i masivniji nego ikad. Da, on se dosta meša sa drugim žanrovima, vi niste klasičan jazz band, ima tu dosta primesa i psihodelije, neki kažu istočnog folklora. Kako vi sebe definišete žanrovski? Ambientalni jazz rock sa primesama klasične muzike i roka i tradicionalne muzike, naravno, sa ovih naših prostora. Mislim da jazz uopšte ide u tom smeru u mešanju stilova sve više i više, jer prosto jedan od razloga i zašto on tako dugo traje, zato što je kroz istoriju su to veliki muzičari radili i rušili neke granice i pravila. Da, time se samo nadograđuje u stvari. Da, i mora se ići u korak s vremenom, jer nove generacije uvek traže nešto novo, tako da sve je to neki prirodan put. Jedna od pesama sa vašeg albuma je Ramonda Serbika. Da li je to povezano nešto sa Prvim svjetskim ratom, da li je to neka antiratna poruka ili neki lokal patriotizam samo? Jeste, ta kompozicija je programski stvorena, opisali smo Golgotu, period na Krfu i povratak kući. U njoj se čuju fragmenti pesme Tamo daleko, i to smo posvetili svim tim ljudima koji su dali živote za slobodu ove zemlje, ali i to je antiratna pesma u stvari. U stvari, više bih je opisao kao kompoziciju koja iskazuje kako treba čovjek da iskazuje ljubav prema svojoj domovini. Svirali ste od Moskve, od Sibira, preko Japana, po Evropi. Gde publika najbolje reaguje na vaš zvuk? Svuda su reakcije vrlo slične i jake. Ako baš moram da kažem neko mesto, onda je to Rusija, pošto oni su onako najemotivniji i uvek posle svakog koncerta prilaze nama i pričaju nam kako su doživjeli muziku. Tu uvek bude i suza i smeha i puno fotografisanja sa njima,
razgovora, tako da, eto, možda neki način utisak. Ali generalno, ljudi koji prate umetnost uopšte bilo gde na svetu su vrlo slični i to na neki način predstavlja jedno globalno pleme. Da, ali ima li razlike između zapada i istoka možda u tom doživljaju, ne? Nema, mislim da više, šta znam, imali smo u Nemačkoj i u Švajcarskoj sjajne reakcije, Italiji. Možda su negde neki ljudi burni čisto po mentalitetu, ali... Doživljaju umetnosti da, isti svuda. Izdali ste album Inat u Japanu. Prvo me zanima to samo ime ovaj, kome je Inat taj naziv? To je dvostruko značenje Inate i Inat, tako da to je bila mala igra reči. Za zapadno tržište je to Inate nešto iskonski u ljudima, koje postoji unutrašnji poriv ili osjećanja, a Inat zna se šta je kod nas i onda eto, bilo je interesantno povezati i to neko značenje na engleskom i na srpskom, a Inat kao Inat kroz sva ova putovanja i nastupe i uopšte kroz karijeru, zbog toga što smo iz Srbije, malo je teže doći na onako, ući kroz neka vrata velikih pozornica i moramo da radimo 10 puta više nego zapadne kolege, na primjer, ali eto, iz nekog inata mi se i dalje borimo još jače i jače, tako. Da, ima li nekog inata domaćoj muzičkoj sceni možda? Nema. Kako su vaše iskustva iz Japana? U Japanu je džez dosta cenjen već duži niz godina. Ne znam, možda je i Murakamijeve knjige su možda uticale na tako nešto. Kakav je vaš doživljaj Japana s te strane? Japan je jedno od najjačih tržišta što se tiče džeza. Oni su već posle Drugog svjetskog rata zbog Amerike prihvatili tu vrstu muzike i imaju veliku tradiciju i mi smo nastupili u dva kluba, u Yokohami i Nagoji. U Yokohami smo svirali u Motion Blue klubu koji spada pod franšizu Blue Note, koja je najznačajnija jazz franšiza na svetu. I reakcija publike je bila sjajna, oni stvarno imaju poseban odnos prema umetnicima, veliko poštovanje. A uopšte sam naš lični doživljaj svirati u Japanu je bio kao na filmu i uopšte doživlje Japana, te visoke zgrade u Tokiju, ta čistoća grada i kultura ljudi. Kad se sve to sklopi, svakako jedno divno životno iskustvo i ostavili smo dobar utisak i očekujem da se već na jesen sledeće godine vratimo ponovo. Svirali ste u Nagoji, uvek je to zanimljivo zbog Miša i Dragana Stojkovića, Pixija. Da li je to pomoglo, odmoglo, da li... Nije nešto pomoglo, ali ovaj, naš promoter je inače iz Nagoje, izdavačka kuća koja je godinu dana ranije izdala naš ovaj posljednji album. On je bio veliki fan Dragana Stojkovića, Pixija, kad je bio mladi i trenirao fudbal. I pričali smo malo tamo sa ljudima, naravno svi ga znaju. Mi smo probali da stupimo u kontakt sa njima, ali eto, nije bilo dovoljno vremena ovog puta, ali nadam se da sledeći put, ko zna, jer hteli smo da sviramo u njegovim dresovima. To bi bilo onako interesantno, možda kao Marseille, Zvezda, Radnički i Nagoja za 4 člana benda. Ali jedno lepo iskustvo ovako sa muzičke strane, svakako i takođe jedan značajan klub. Jedna od zanimljivijih stvari, sada je Stara planina u fokusu, pa planirate li neki koncert možda na Staroj planini kao ovaj, podrška ekologiji? Ovo je bilo nešto što se radi možda jednom u životu, a vidjet ćemo, bilo je vrlo teško i naporno celoj ekipi, ne samo nama, tu je više od 20 ljudi.
radilo na tome i imali smo veliku podršku Zavoda za zaštitu prirode Srbije i mi pričamo o nekim planovima sledećim, ali nisam siguran da bismo se usudili da baš ovako nešto ludo ponovo snimo, ali nikad ne reci nikad. A ko je poznatiji u svetu, Ejot ili Nišvil? Pa, ja bih rekao Ejot, ali mi nosimo ime Nišvila gde god sviramo, a takođe i Nišvil je brend za sebe svakako. Mislim, možda su drugačiji krugovi, ajde da kažemo. U nekim krugovima smo mi poznatiji, nekim onim. Da, koliko znam, vi ste i svojevrsni ambasador i Nišvila, neke izvođače ste i vi dovodili na Nišvil posredstvom vaše grupe. Dobro, to su onako naši prijatelji, saradnici, pa mi sad uvek predlažemo programskom savetu Nišvila šta bi je to moglo da se svidi niškoj publici. Da, sama jazz scena u Srbiji koliko je jaka? Imate li tu konkurenciju? Ne gledamo to kao na kolege kao na konkurenciju. Srpska jazz scena je sve jača i brojnija, ima sve više publike. Jedan od razloga su i naši uspesi koji su pokazali mnogima da je moguće uraditi neke stvari. Takođe, otvorio se odsek za džez na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Sada se vrše neki pregovori koliko ja znam da se možda i ovde nešto tako slično otvori. I puno mladih počinje da svira džez i oni svojoj generaciji pružaju tu novu muziku i alternativu svemu ovome što nas okružuje. I to raste, mislim. Nisu to neki masovni brojevi, ali je sasvim dovoljno za ovu vrstu muzike. Nekoliko godina niste bili na Nišvilu, verovatno pratite. Šta kažete vi na tu neku zamerku da je Nišvil otišao u neku komercijalizaciju džeza? Nišvil je postao nešto veće od festivala. Oni su manifestacija muzike, praznik muzike i po mom mišljenju ti dani su najlepši u tokom godine u Nišu. A to što imaju više vrsta muzike, samo ljudi koji ne prate svetske tokove misle da je to loše i pogrešno, jer prosto i najveći festivali kao što je Montreux Jazz Fest imaju u svom programu i rock sastave kao što je Muse ili Deep Purple ili ovu povratničku kao turneju koju su imali, Sigur Rós, tako da ja to podržavam i mislim da je dobar način da se privuče i druga publika koja će kasnije da obrati pažnju i na ove prave jazz muzičare. Kakvi su Ejotovi planovi u budućnosti? Eto, ova sledeća godina će biti posvećena koncertu za prirodu koji će se uskoro pojaviti kao, u stvari imaće televizijsku premijeru i uskoro će se pojaviti kao štampano izdanje i vidjet ćemo koliko će promocija toga i koliko će samo pojavljivanje u javnosti, šta će to da nam donese, pa ćemo u odnosu na to raditi nove korake. U 2020. bismo možda mogli da snimimo novi album i onda, eto, idemo korak po korak. Naravno, postoji taj glavni cilj da karijera nastavi da ide uzlaznom putanjom i da svaka godina bude bar za 20-30% bolje od prethodne. A da li vas možda zanima upliv u filmske vode kao muzika za film? Naravno, ja i radim ponekad muziku za dokumentarne filmove, ali i naša muzika benda svakako može da bude neki soundtrack i bilo je nekih interesovanja, ali još uvijek ne konkretnih ponuda. Verujem da će doći i do toga. Evo, na samom smo kraju. Koncert je u subotu. Verovatno je već rasprodat. Kažite mi, šta odgovarate na zamerku da je Ejot elitistički bend? Pa, mislim da... I ko treba da dođe na vaš koncert?
na naš koncert treba da dođu svi ovi koji nas prate od samog početka i mislim, neka dođe ko misli da mu se naša muzika sviđa i da taj naš živi nastup može nešto da im znači u životu. Mi smo sastav koji je krenuo iz underground priče i došao do kaže, nekog vrha i to dosta zvuči i deluje neverovatno mnogima, pa eto, možda zato postoje te priče o elitizmu, ali mi smo svakako bend koji je krenuo iz naroda i trudimo se da se držimo tu u toj sredini koliko god nam to kapaciteti karijere dozvoljavaju, pošto to je prirodan tok da što smo veći bend, da je veća potražnja i veći... Da, postup. Imate li utisak da ste cenjeniji u svetu nego u svom gradu? Vidjet ćemo u subotu, mislim, ako samim tim što će sala verovatno biti puna, to pokazuje da imamo veliku podršku u svom gradu, i jer sam siguran da instrumentalna muzika nije nešto što privlači velike mase, ali napuniti narodno pozorište nije mala stvar. I mislim da retko koji sastav to može da učini. Tako da, eto, sama ta činjenica je nešto što govori suprotno od toga da nismo popularni u svom gradu. I uopšte u Srbiji je sve veća pažnja. U svetu postoje određena mesta gde više znaju za nas, gde manje, ali stvarno ima još puno, puno prostora i mogućnosti da se naša muzika plasira što većem broju slušaca širom sveta. Hvala vam, gospodine Iliću. Hvala. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.